Vakcinacija građana Pirota drugom dozom kineske Sinopharm vakcine počela je na punktovima na zatvorenom bazenu. Zavod za javno zdravlje Pirot dobio je 3825 doza Sinopharm vakcine koje su predviđene za ovaj ciklus vakcinacije. Ovaj obiman posao iziskuje i temeljnu organizaciju. Za prvi dan je predviđena vakcinacija oko 200 građana. Ali već od sutra i narednih 7-8 dana imat ćemo daleko veću frekvencu ljudi koji treba da se jave da bi primili drugu dozu vakcine, tako da bit će gužve i ako se setite, te brojke su bile poprilično na dnevnom nivou visoke između 400 i 500. Svi koji treba da prime drugu dozu biće precizno obavešteni. Ponovo je aktiviran gradski kol centar u koordinaciji sa Institutom za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Volonteri će pozivati građane veče pre vakcinacije kako bi ih obavestili o tačnom vremenu za vakcinaciju. Taj vakcinalni punkt biće isti kao i prilikom davanja prve doze, što je važno zbog prethodne medicinske dokumentacije i onih izjava koje su popunjavali naši građani prilikom aplikacije prve doze vakcine. Svakako, naši volonteri će večeras, posle 18 časova, da podsete naše građane na kom punktu su primili prvu dozu, gde treba da se jave i u koje vreme. Ovo se sve radi upravo iz razloga da bi se izbegle gužve. Radno vreme punkta na zatvorenom bazenu biće od 8 do 18 časova. Radiće 6 ekipa prepodne, 6 ekipa popodne, tako da uspemo da odradimo ovaj posao na zadovoljstvo građana koji neće dugo čekati i da bi posao vakcinacije mogao da se odradi kvalitetno, naravno i uz poštovanje svih neophodnih epidemioloških mera. Dimitrijevićeva kaže da ih očekuje obiman posao u danima koji predstoje, zato je neophodno poštovati i mere prevencije i pratiti instrukcije tima za organizovanje imunizacije. Mi informacije dobijamo od danas za sutra, tako da ne mogu sa sigurnošću da vam kažem, međutim, mi smo spremni, može da se desi da dok radimo revakcinaciju drugom dozom, da u isto vreme se pozivaju i građani da prime prvu dozu vakcine. To sve zavisi, znači, od raspoloživosti vakcina. Tako da i to nije isključeno i za takvu situaciju je i Dom zdravlja i opšta bolnica prosto imaju rezervne, da tako kažem, vakcinalne timove, tako da taj će se posao sigurno obavljati onako kako nam centralizovano, jel tako, budu saopštavali da se sprovodi proces imunizacije. Od početka masovne imunizacije protiv koronavirusa u Pirotskom okrugu vakcinisano je blizu 7000 građana. Najveći broj vakcinisanih primio je kinesku vakcinu Sinopharm.